Jesen je doba kada se priprema zimnica. Neko voli kiselu papriku, kiseli kupus, možda kompot ili džemove. A da li ste probali slatko od ljutih papričica, možda ljuti džem od kajsija, malina, ružinih latica? Tragom priče za neobičnim proizvodima stigli smo do naše domaćice Slavne iz Šida, koja ukuse i boje jeseni vešto priprema i čuva u malim teglicama sa natpisom ljuta sremica. Dok se iz kuhinje širio lep miris, saznajemo šta je aktuelno. Ima nešto što sad aktuelno skroz, a to su ljute papričice. I to je slatko od ljutih papričica, evo ovakve lepe ćilibar boje, digod prošarano, samo kao što je u svakom ćilibaru, onako neka fina šara, tako i u ovom slatku ili slatkom, kako god se zvalo, od ljutih papričica, ima tako uz tu lepu žutu boju, ima poneka oranž tačkica i poneki limunčić koji se onako nazire. A šta je sve ovo? Sve su ovo ljuti džemovi i sve je ovo ljuta sremica i ljuti džemovi zašto? Pa ne zato da bi sami sebi bili svrha i da bi jedna sremica bila drugačije, nego je upravo to da bi se spojili svi lepi ukusi koje donosi jesen u Sremu, i ljuto i slatko i kiselo i svega pomalo. Proizvodi su nastali spontano, kada je Slavna dobila poziv za druženje sa bajkerima na Kulenijadi. Želela je da izloži nešto neobično, originalno i ukusno. Ja po recept nisam išla nigde. Slatko od ljutih papričica pravila sam po nekom tradicionalnom receptu kako se pravi slatko, kako je moja mama pravila, kako je moja majka, ili što bi rekli baba. Ja sam slatko probala tako da napravim, tako je ispalo dobro. Ali onda spontano drugarica imala neke maline posađene koje joj nisu bile adekvatne, pa da ih oberem, ne znam šta, pa da probam, pa da vidim kako je to ljuto, pa drugo, treće, peto. Kako je dolazio neko od drugara, prijatelja, prijateljica, tako su probavali i dolazili sami na ideje. Prosto su se nizale ideje jedna za drugom, svako je dao neku, znači sve ovo što sada ima preko 20, možda i više ukusa, 25, možda i koji više, nije samo stvar moje mašte, moje kreativnosti, stvar je i ljudi koji su oko mene, koji su dolazili sa svojim, jesi probala ananas, jesi probala ne znam šta, jao ima kivija prota, ima puno kivija, pa kako bi bilo da, pa kako ne bi bilo, naopako, ajde da probamo. E pa kad je probano, ono ispalo dobro. Neobični ukusi i arome džemova zadovoljavaju istančane želje hedonista, pa su tako ove teglice našle svoje potrošače širom Srbije, a kao poklon stizale skoro do svih kontinenata. Kao bitni začini izdvajaju se iskustvo, posebno ljubav. Iskustvo nije samo to da li sam ja stajala za šporetom, prosto iskustvo je i da li si nešto posmatrao, da li si naviknut na neki ukus ili na nešto od toga, i prosto, eto, to je taj iskustveni deo. Znači, iskustvo se u hodu negde sticalo. E sad, što se tiče ljubavi, pa da li ljubav, da li prosto negde... Želja biti dobar u nečem što radiš. Moguće je raditi posao tako da se on samo odradi, ili možeš uraditi nešto tako da to bude dobro urađeno, da to bude to što treba, pravo. Znači, svaka ova tegla može da bude takva, ali može da bude i ovakva. Znači, i ovo ima isti sadržaj, ali ovo ima i tu ljubav i lepotu i šarm i sve ostalo. Začin svakom jelu, uz sve ove koji dole postoje, pa piše kod svakog proizvoda i začini, verovatno taj začin neki plus koji ne možete otići u prodavnicu i kupiti, ni u teglici, ni u kesici, ni u bilo čemu drugom, je negde taj ljubav prema tom što radiš. Svaka tegla i teglica posebna je priča, ukusom, mirisom, bojom, tako da ni naša ekipa nije odolela.